Vi gledate jutarnji program na studiju B. Za nekoliko sati imali smo 8 povređenih u požarima u Beogradu. Šta se desilo? Zbog čega su prvo izbili požari u stanovima koji bi trebalo da su uređeni prema standardima u stambenim zgradama, a onda kako su se tako brzo proširili? Moj gost je zadužen upravo za kontrolu stambenih zgrada u Upravi za vanredne situacije za grad Beograd u Ministarstvu unutrašnjih poslova, Miloš Grujičić. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Dobro jutro. Dva požara u par sati, Ćirila i Metodija prošle noći na Zvezdari i Brdovita na Banovom brdu. Vi kažete da je ovaj u Ćirila i Metodije koji imao manje ugroženih, mogao da bude opasniji. Zašto? Jeste, da. U ponedeljak uveče nešto i za 20 časova primljen je poziv da je došlo do požara u Ćirila i Metodije u stambenom objektu i vatrogasno spasilačka ekipa je već posle nekoliko minuta bila na licu mesta. Tamo je započeta intervencija. Ustanovljeno je da je došlo do požara u stanu na drugom spratu. Spašena je jedna starija nepokretna osoba i predata hitnoj pomoći na brigu. Tom prilikom, tokom intervencije, došlo je do proširenja požara, odnosno kroz otvor na fasadi ovog prvog objekta. Požar se proširio na krovnu konstrukciju susednog objekta i nekih 27 vatrogasaca sa desetak vozila morali su da vode borbu na dva fronta, što je dosta otežalo situaciju, odnosno određen broj vatrogasaca otišao je u drugi objekat sa jako važnim zadatkom da spreče proširenje požara po ostatku objekta. Zahvaljujući stručnoj intervenciji, oni su uspeli u tome i požar je brzo lokalizovan. Na sreću, stradalih nije bilo. A moglo je biti, kažete, moglo je biti katastrofalno, jer to su, znate, svaki iskusan vatrogasac će vam reći da je, dok je požar u jednoj prostoriji, odnosno u jednom stanu, mnogo ga je lakše kontrolisati. Kada dođe do proširenja požara na komunikaciju, na stepenični prostor ili, kao u ovom slučaju, na susedni objekat, ishod je dosta neizvesniji i teže je situaciju kontrolisati. Kako su uspeli da se izbore? Šta u stvari tu onda ostaje kao jedina nada za vatrogasce? Neki drugi prolaz, neki drugi put? Šta se radi? Znači, zahvaljujući njihovoj stručnoj i brzoj intervenciji, naravno, uvek je faktor sreće prisutan. Ovom prilikom uspeli smo da savladamo požar, ali apelujem na sve građane da vode računa, da budu odgovorni, pogotovo na predsednike stambenih, odnosno upravnik, izvinjam se, tako je, stambenih jedinica, da se odgovorno ponašaju, da vode računa o svim instalacijama u objektu, tu prvenstveno mislim na hidransku mrežu, na instalacije dojave požara, na aparate za početno gašenje požara, sigurnost u rasvetu i pogotovo puteve evakuacije koji se moraju održavati prohodnim i dobro obeleženim. Dobro, šta je bio slučaj na Banovom brdu? To je bilo više ugroženih ljudi, ali kako smo sad rekli, manje rizičan za druge požare. Tako je. Na Banovom brdu, to je na Čukarici, došlo je do požara takođe u stambenom objektu. Goreo je stan u suterenu. Nekih 19 vatrogasaca sa 4 vozila su intervenisali. Oni su u tom prilikom spasili majku sa bebom. Takođe, evakuisan je muškarac koji nije bio pri svesti tom prilikom i vlasnica, gospođa koja je vlasnica tog stana. Oni su svi predati hitnoj pomoći na brigu. Tu su vatrogasci uspeli da lokalizuju požar, da ga zadrže u tom stanu. I to je dosta bitan faktor, jer nije se požar proširio na ostatak objekta, što je olakšavajuća okolnost. Generalno, da li su nama i dalje problem zatvoreni prolazi, zaziđivanja, nadziđivanja, blokirane požarne stepenice, parkiranje, postavljanje stubića, zaziđivanje kapija? Mislim, stvari koje Beograđani umeju da urade, a da sebi tako život glavu stavljaju na panj, su jezive i česte. Ja moram reći da je u nekoj skorijoj prošlosti usvojeno više propisa koji nama, koji se bavimo preventivnom zaštitom od požara prilikom izgradnje objekata, dosta, da kažem, olakšavaju da svoj posao pregleda projekata za izgradnju i tehničkih pregleda, da taj posao radimo profesionalno i bolje.
Na prvom, tu bih spomenuo bih recimo pravilnik o tehničkim normativima zaštite od požara ugostiteljskih objekata koji je ovde u studiju i više puta spomenut, a ovde u ovom slučaju kad su ovi objekti u pitanju izdvojio bih pravilnik o tehničkim normativima zaštite od požara stambenih i poslovnih objekata i objekata javne namene. Da. Za razliku od nekog prošlog vremena, tu su date mnogo jasnije smernice po pitanju potrebnih mera zaštite od požara koje treba primeniti prilikom gradnje ovakvih objekata. Pa, da spomenuo bih tu, recimo i te pristupne saobraćajnice za pristup vatrogasnih vozila, tu je tačno navedeno da se ti putevi moraju održavati slobodnim, odnosno da je zabranjeno parkiranje ostalih vozila. Takođe, u tom pravilniku su vam, za razliku od nekog prošlog vremena, kada je sve bilo na nivou nekih preporuka, date jasne smernice gde na osnovu tipa i klase objekta određujemo nešto što se zove, što nam pomaže da utvrdimo tačno otpornost, potrebnu otpornost prema požaru, da, nekih konstruktivnih i drugih bitnih elemenata na objektu. Takođe, tu su date jasne smernice za... Je li to dovoljno jasno pisano za i gde mogu da dođu do tih informacija, odnosno je li to na internetu ili mogu da se jave vašoj upravi, upravnici zgrada? Pa vidite, šta da to rade? Su neki pravilnici koji su prvenstveno namenjeni projektantima. Aha, i ljudima pre svega projektantima. Tako je, koji se bave gradnjom. Znači, projektanti su dužni da prate... Da to znaju napred, propis, naravno. Tako je. I, kažem, oni su tu, imaju jasne smernice pomoću kojih mogu da predvide sve što je neophodno da kažemo, sprečimo. Znate, uzrok požara često ne možete da sprečite, ali posledicu, odnosno, možemo raditi na tome da sačuvamo ljudske živote i imovinu, naravno. Se uplašite znajući šta se sve radi po našim zgradama i šta se sve ne radi kad čujete da je negde izbio požar? Pa često... Strepite dosta. Tako, da. Tako. Mnogo hvala što ste jutros bili sa nama. Hvala što vam. Ste nas ponovo opomenuli. Miloš Grujičić, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije, Uprava za vanredne situacije za grad Beograd. Idemo